Nije mi drago što je ova sudijska lakrdija i sva odešavanja izvela toliku pažnju. Međutim, drago mi je što svi mediji, od naših lokalnih do medija sa strane, su na našoj strani i nemate ni jedan elektronski pisani mediji koji kaže da smo mi nešto krivi. Prvi put mogu da kažem da je Radnički brutalno pokraden i oštećen. Da li bi ti bodovi nama znači nešto u opstanku ili ne, ne znamo, ima još 12 bodova u opticaju, međutim, govorimo samo o ovoj utakmici gde je sudija izgubio totalno konce igre, da li po nečem nalogu, da li iz neznanja, da li iz straha od domaće ekipe, ne znam, ali mogu da kažem da u mojih 20 godina, u 20 godina dugoj karijeri kao sportskog radnika ovo nisam doživao. I ono što sam znao i kao delegat na nekim nižim ligama, da je jednom dosuđena sudijska odluka nepromenljiva, nažalost više ne važi, ne znam po kom propisu i kako, ali to se juče desilo. Šta se konkretno dogodilo kada je pao Željko Dimitrov? Prvo polu, Željko Dimitrov, to je tek druga situacija, znači u 49. minutu divna akcija Tolića i Dimitrova, Dimitrov dribla golman, izbutu ule daje gol, znači do tog momenta sve bilo i na stadionu, na terenu, maltene korektno, prijateljski, bez ikakvih ružnih reči, sve najnormalnije, suđenje 50-50, fenomenalno, bez jedne greške. Tog momenta se sve menja, počinje pritisak i sa tribina i igrača na sudiju da se nešto desi, par minuta iza tog gola, mislim da je bio 57-58 minut, Uroš Filipović probija po levoj strani, ulazi u šestosterac, naš bivši igrač Stefan Marković ga stiže, sredja, startuje sa dve noge, znači čuo se udarac, dečko odletao 3 metra uvis, sudija koji se tu blizu nalazio, sačekao par sekundi, samo raširio ruke i rekao igre, nema penala. Svi na stadionu su videli da je čist kazneni udarac, on to nije svirao. U nastavku igre domaći su dali regularno gol za izjednačenje, 69. minut, krucijalni 69. minut, Željko Dimitrov u svom stilu uzima loptu na centru, gazi sve odbrambene igrače, štoper ulazi u šestosterac, Šubert njihov igrač, opet sa leđa, pošto niko nije mogao da ga isprati u brzini, startuje brutalno sa dve noge, start Martine na granici žutog i crvenog kartona, sudije koji se opet nalazi u blizu je na našu veliku radost svirao je da ne sere za Radnički. Pošto valjda nije imao više obraza da ne svira posle onog prvog starta, za koji su svi ostali kasni, to ću da vam kažem kakvi su komentari delegati, posmatrači i ostalih sudija, znači da su redari, njihova cela klupa, svi igrači su jurnuli tog glavnog sudiju Borka u šestestercu, povlačenje, guranje, hvatanje za vrat, komentari moji sa četvrtim sudijom su bili da je ovo sve na ivici prekida utakmice. Nisam želeo da se utakmica prekine, ali ako se prekine, mi nismo vinovnici toga, mi smo samo savjetovali da se naši igrači skloni s te gužve, da ne dođe do nekakvog incidenta. Lopta bila u rukama na penaltiku, na beloj taci, čekajući da određeni igrač koji treba da šutira penal Jordan Jovanović. Čekali smo se sve smiri i posle 3-4-5 minuta pauze sudija duva pištaljku, pokazuje indirekt, poziva Željka, daje mu žuti karton i menja odluku. E sad, domaći se raduju, publika se raduje, mi reagujemo, sad mi svi ulazimo u teren, iako ne smemo, ali dokaz koliko je sudija bio izgubljen, da niko nije kažen ni žutim kartonom, znači igrači su, znači neću da vam pričam šta su sve rekli sudiji, jednostavno na pitanje šta si sine uradio, zašto si to svirao, on ne zna. Igrači su kolektivno, znači i stručni štab krenuli ka tunelu da napuste utakmicu, pola njih je već otišlo, to svakako ne bi bio dobar propis. Ja znajući kakvi su propisi, kakve su kazne, a kazne znači izbacivanje dva ranga i niže, svi koji su u protokolu 6 meseci do 2 godine van fudbala plus novčane kazne, to nisam smeo da dozvolim, uprkos što sam možda i ja u tom momentu delio to mišljenje, nisam smeo da dozvolim da se to desi, jer to bi bila velika blamaža za Radnički. Danas ne bi pričali o sudijskoj krađi i o tome da je Radnički oštećen, da nas je neko oštetio, da smo brutalno pokradeni. Danas bi bila priča u svim medijima da je Radnički napustio teren, da je Radnički digao ruke od lige, da je Radnički vinovnik svega i time bi se možda greška i krađa sudija ostala u senci. Ovako ne. Vraćao sam ekipu, hvala momcima što su me poslušali, što su mi izašli u susret teške srca, sa suzama očima su se vratili, više igre nije bilo, suđenje više nije bilo, domaćini su nekako dali taj neki drugi gol, ne znam šta njima to znači, radost do neba, mi smo jedva čekali kraj, prekid je bio 11-12 minuta, sudija je nadoknadio samo 5 minuta. Posle utakmice sudija sa suzama očima, posmatrač je bio kod njega, gledao snimak utakmice na 5-6 kamera koliko je bilo, znači on je definitivno potvrdio da je sudija promašio, kako se to u žargonu kaže, oba jedana srca koja su bila čista, nije svirao, te je uticao direktno na konačni ishod utakmice.
Mislim da će ocena da bude za njega katastrofalna. I ja sam rekao posle utakmice sudiji, odnosno sudijama, hvala na svemu, ko šta radi, radi po svojoj savesti, Radnički će i dalje da igra fudbal. Ima li svrhe da se Radnički žali na ovu nepravdu? Mislim da svrhe nema, jer svi znaju, od komesara takmičenja do ljudi koji vode ligu i disciplinu, svi znaju šta se sve desilo, svi su kontaktirali, svi su potvrdili da, da smo apsolutno u pravu i da nam čestituju na snazi i na tome što su se vratili na teren, jer nismo njima dali posao da nas kažnjavaju. Ali apsolutno nikakvu više mi satisfakciju dobiti nećemo u smislu ponavljanja utakmice 3-0 za nas i tako dalje, to nema, jer nije to materijalna povreda pravila, to je sudijska greška sa znači uticajem na konačni ishod utakmice, materijalna povreda pravila nešto sasvim drugo. Tu će sudija ili sudije snositi odgovornost. Domaćin, nažalost, uzeo 3 boda, mi smo izgubili 3 boda i to je to. I samo da vas pitam na kraju, rekli ste da je atmosfera na početku bila jako dobra, prava prijateljska, da bi se to posle sve preokrenulo. Da li je istina da vas je policija pratila do Raške? Tako je. Prvo, zahvalnost i čestitke našim pirgusima, njih 14-15 je bilo u Novom Pazaru posle dugog niza godina, tamo niko ne sme da dođe. Momci su došli, policija ih je pustila u 15. minutu na da uđu na stadion, kad se sve to smirilo, negde oko 120 pripadnika žandarmerije u punoj ratnoj opremi su bili na stadionu. Apsolutno lepo, sve fino, do našeg gola tada se sve okrenulo. Ja sam, ne znam kome sam rekao, nije ni bitno, na mnogo sam stadiona bio, na mnogo utakmica, prvi put da se osetim da nisam u Srbiji. Znači, ja sam stekao utisak, nažalost, teško mi što to kažem, ali odgovorno stojim iza toga da kad ja čujem prozivke, neću javno da kažem, prozivke nacionalističkog tipa gde se osjeća mržnja sa tribine, gde je posle prve naše reakcije kod prvog nedosuđenog penala nama polomljena zaštitna leksana iznad klupe od nogu publike sa tribina, gde žandarmerija nama savjetuje da se ne dižemo, da se navijemo dole ispod tribine u rupu, da ne dižemo glavu, da ja kad idem da izvršim izmluk kod delegata, meni savjetuju idi daleko od tribine da te nešto ne pogodi, ne garantujemo ti bezbednost. To sam sve rekao. A da vam kažem još nešto, iskren da budem, igrači Novog Pazara, osim tog odnosa i napada na sudiju, želju za promenu odluku u čemu su uspeli, konkretno Marković i Risto su stali na neki način u zaštitu naših igrača i ja im se na tome zahvaljujem.